Mi, srpski radikali, tražimo poverenje naroda. Zato što narod nikada nismo izneverili. Nikada nismo lagali. Uvek smo svom narodu bili verni i odani. I uvek smo bili odlučni i dosledni u zaštiti srpskih nacionalnih interesa. Učešće srpskih radikala u budućoj vladi Republike Srbije označit će da je Srbija u sigurnim rukama. Dr. Vojislav Šešelj, Srpska radikalna stranka.